Ja se nisam odrekao nekih stvari da bi bio sutra sa Bogom. Niti će mene Bog da primi u svoju zajednicu sa sobom zato što ja, recimo, nisam jeo meso ili nisam prevario ženu ili ne znam ti ni ja šta sve ljudi danas smatraju kao podvige. Nego zato što sam bio njegov saradnik na zemlji. Zato što sam bio on na zemlji. Vi ste svetlost ovome svetu. Kaže Gospod, ne može se sakriti grad koji na gori stoji. Niko ne stavlja sveću da mu osvetli mrak, pa stavi sud. Kad iznesemo sveće napolje u sred dana, hoće li osvetliti nešto? Neće ništa. A kad padne mrak, onda će svetlost da da izražaj svoj. A što čovek više svetli, više senki baca. I zato će više da te proganju, i zato što će više da te muče. Ali to tebe ne treba da boji na neki način, da ti strahuješ šta će reći ovo ili one. Ti radi svoje. Ti radi svoje, kreni prema Gospodu. A oni nek vide šta će sa svojom mržnjom.